A kakve goste imamo za narednu temu? Govorimo o podizanju adrenalina. Kad već govorimo o tome, ovo je tema koja će vam definitivno podignuti adrenalin. Govorimo o temi kad mafija prisluškuje i overava. Kolika je moć mafijaških hobotnica u Srbiji? Koji su to klanovi koji postoje? Odakle dolaze? Da li su oni kroz svoje ljude u MUP-u prisluškivali operativne akcije policije? Ko su prvi ljudi opasne grupe, a ko najveći saradnici u srpskom podzemlju? Kolika je sprega mafije i policije u prisluškivanju političara? Ima li Srbija danas svoju mafiju i svog bosa? Govore Gradiša Katić, Tomislav Kresović, Mladen Radulović, Zora Dobričanin, Vladimir Pavićević i Raja Rodić, koji će govoriti o tome kako se prisluškuju novinari. Dobro jutro, gospodo. Dobro jutro. Ja moram da vas pohvalim, Jovana. Vi ste sada brend za ovaj 9. januar, dan državnosti Republike Srpske. Mislim da bi predsjednik Dodik tamo morao da vas pozove da budete brend u Srbiji. Jer ovakav izgled, ovakav styling zahvata bar jedno 16 share i tako dalje. To. Hvala puno, gospodine Tomislave. U to ime sam i ustala da prosto ovu temu obradimo na jedan kvalitetan način i da svako iz svog ugla ispriča kada je prisluškivanje u pitanju i svoje branše, naravno. Rajo, dobro jutro, Rajo. Dobro jutro. Da. Pozdravimo sve vaše gledaoce i da im poželimo sve najlepše u ovoj godini. Tako je. Gradiša, dobro nam došao. Bolje vas našao. I kad spomenemo Gradišu, odmah se vezuju priče. Gradiša zna najveće tajne mafije iz zemunskog klana. Gradiša, je li to istina? A, dobro. Svi znamo ponešto. Ko je preživeo iz tog klana? Mislim da znam, znam dosta. Da. Pa hajde onda da krenemo od tog prvog pitanja. Kolika je moć mafijaške hobotnice u Srbiji? Je li ta mafijaška hobotnica razvijena, Toma? Prvo, na Balkanu postoji prvo politička mafija. Znači, politička mafija je sprega moćnih političara, takozvanih novopečenih tajkuna, biznismena, medijskih mogula i drugih. A kriminalne organizacije služe svemu tome. Znači, albanska mafija ne bi bila moćna da nema podršku i političkih struktura, recimo, u velikim zemljama, u Americi, u Nemačkoj i nekim drugim mestima. A sa druge strane, kad svi pričaju o mafiji, oni pričaju o mafiji tajna organizacija. Komunisti su bili između dva svjetska rata prava politička mafija, su podigli ustanak i osvojili vlast. Onda su došli novi mafijaši koji su sa partijske knjižicama osvojili politička tržišta i onda uključili fine momke da odrađuju poslove sa belom naftom, odnosno heroinom u Crnoj Gori, u Srbiji, u Albaniji. Ali je osnovni problem što se mi već 30 godina suočavamo sa kategorijom, da kažemo, ko je danas mafija. Mafija su svi oni koji praktično potkradaju građane, državu, koriste svoj oblik sile i nasilja, računajući i ucene i pretnje, ostvaruju svoje interese i infiltriraju se u državu. Ono što hoću da kažem, da se Srbija nalazi u opasnosti, pre svega zato što mafija je sada na neki način uvrežena u političke strukture i policijske strukture. Mi svih filmova znamo hollywoodskih kako se kupuju policajci, kako se kupuju političari, preko kao praktično podupli agenti. Podupli ili agenti od uticaja. I mi smo sad svedoci, ono što će biti možda i motiv Raji Rodiću, najboljem poznavacu u medijskoj sferi kriptopolitike, tajne politike, Gradiši i mafijaške struktura. Zato sam bi tako i okupila. Jeste jedno, su dva pitanja, a to je da analiziramo iskustvo, veze i komunikacije koje ima, recimo, pokojni premijer Srbije Zoran Đinđić sa strukturama zemunskog i slučajskog klana, sa pripadnicima DB-a i jedinice za specijalne operacije, sa korumpiranim političarima koji su bili u DOS-u, pre svega u Demokratskoj stranci, koji su se vešto kamuflirali i do danas u raznim vladama ostali na vlasti. Drugo, analiza iskustva zaštite porodice od uticaja VIP ličnosti, kad je u pitanju mafija i podzemlje, u slučaju Slobodana Miloševića i njegove porodice, koja je bila povezana sa mafijaškim klanovima.
Njegova žena koja je vodila jednu terorističku organizaciju zvanu JUL, koja je bila infiltrirana u financije. Zašto mislite da je to bila teroristička organizacija? Pošto je radila paralelno sa SPS-om. SPS je organizovao državu, a JUL društvo. Kada bi pitali profesora Pavićevića starije država ili društvo, uvek bi rekli da je starije društvo. A društvo formira državu. Dakle, Mira Marković je kontrolisala medije, kontrolisala financije, kontrolisala tajnu policiju i članovi porodice, Marko i ćerka, su bili uvezani u kriminalne poslove. Dakle, mafijaška struktura i strane obaveštene službe... Izvinite, ja ovo ne mogu da slušam stvarno. Otkud vam ovo stvarno? Vi odgovorite, odgovorite li meni... Kako možete to da kažete kad 20 godina posle toga niko nije osuđen? Pa ne mora da bude... A kad ste videli da su... O terorističkoj organizaciji, o ovom moram da umešam... Pa oni su ovaj... Nemojte da pričate sa što možete. Jel vi branite mafiju? Sram vas bilo. Pričate o ljudima koji nisu tu. Kriminalizujete ljude koji nisu osuđeni posle 20 godina. Samo da ja završim. Pa moram da završim. Jel imam utisak da ste vi zaštitnik svega toga, a ja vas ne poznajem u tom statusu. I ja vas uopšte ne poznajem. Knesoviću, nisi u pravu. Mirjana Marković me zvala iz Moskve pre 6-7 godina telefon i kaže, gospodine Rodiću, vi mene mnogo ogovarate u Srbiji, šta se događalo? Ja sam samo rekao, gospođo, pa nisam ja kriv. Ona mi kaže, nisam znala za sve to što vi pričate. Ja joj nisam kriv. Jer ona je bila okružena službom. Ona je bila okružena službom. Služba je to radila. E sad, koja služba, čija služba, da li je vezana bila sa CIO-om, MIO-om, BIO-om, otkud ja to znam? Ovo što ste rekli je... Prema tome, nemoj da, gospođa Zora je u pravu, nemoj da sad ti kriminalizuješ ili generalizuješ da je Mira Marković sve znala. Nije znala. Njena sekretarica BIS-a je bila jedna... Mira Marković je sve znala što se tiče... Ma nemoj sve... Mi smo došli da pričamo ljudi o Mira Marković ili sluškivanju predsjednika Vučića. Ne, samo o mafiji smo počeli da... O svemu ćemo da pričamo. Pričamo, skrati malo, skrati malo. Pričamo čak i sluškivanju novinara, samo da znam. Ti si redak preživjeli iz tog slučaja. Ili, pošto si redak preživjeli... A mene Bog čuva, ja zlo nisam radio, zlo ne mislim i gotovo. Bog čuva vred, ne samo da ja završim, a posle ćete svako od vas da kaže svoje. I Marko Radulović je da jednostavno, mafijaške organizacije su instrument politike. Kakvi govornici. I one su u službi. Tajne službe su praktično već jedna vrsta polumafijaških organizacija ako nemaju kontrolu države. Ako nemaju kontrolu parlamenta. Ako se sve svede na jednog čoveka. Da li je to premijer, šef države ili bilo ko. Iskustva nedemokratskih zemalja, pa čak i u Americi sada vidimo gde to ide sve. Znači, mafija je jedna hobotnica koja pušta svoje pipke. A pošto sam ja bio svedok mnogih dešavanja u zadnjih 30 godina i više na političkoj sceni i sarađivao sa nekim uglednim listovima, recimo i Raja Rodića i Telegrafa i pravio komite 101 srpske mafije u kome se bila rasprodati broj... Ali skrati, Knesoviću, Baja Patak je na vrhu svega. Baja Patak je tu negdje u Srbiji, a Pačići su izvršivaći. A gde je Baja Patak? I tako skratiš sve, nemoj više da ga... Znači, ja moću da kažem, ovo što kaže Rodić jeste da tražimo Baju Patka. Baja Patak. Ne, Baju Patka. Baja Patak je u Srbiji. Baja Patak je dobio zadatak, šta da dobije šta? Baja Patak. Dobije vlast. Stari tata. Prema tome ću vam kažem, ovdje imamo problem što je politika uvek na vrhu. A onda se posle mafija koristi kao sredstvo. To isto kao i u Crnoj Gori sa Branom Mićunovićem. Brane Mićunović jeste simbol moći Mila Đukanovića. On je samo službenik Savezne državne bezbednosti bio. Tako je. I prema tome, ostavi čoveka na miru. Čekaj, on je dobar na miru. On je završavao Staneta Dolanca i ostalih naloge. Tako je. Znači, bio je izvršilac u državnom interesu. E sad, koji je državni interes? Čiji je to državni interes? To je druga tema. Brane Mićunović je upravo egzemplar ono što je u Srbiji bio... Ono što je u Srbiji bio... Gospodin je spremio jedno pet listova. Tek je na prvoj strani. Polože ispit. Izvinite, samo jednu stvar. Koga ste vi branili? Atentatore ili narodne heroje? Sve. A Zora je došla, Zora pravi sve. Ne, ne, vidite. Zora mora da radi sve, ona je advokat. Advokat kada brani. Ostavim li advokaturu. Koga će da brani? A nije tačno. Ima. Gde piše? On je koji doktor, obaveza da brani svakog. On je koji je u funkciji. To uopšte nije tačno. A koga mi branite? Prema kodeksu i britanske etike.
prema kodeksu advokatske etike nemate pravo da birate na način. Imate pravo, samo ako podržavam dužnosti. Vi mene učite. Samo ako prihvatite zakonodavac. Na taj način i po tim kriterijima koje vi uvodite nemate pravo da birate, već kad bismo birali klijente po tim kriterijima koje vi navodite, mi bismo mogli da odgovaramo pred disciplinskim organom. Pa odgovarate, mnogi su odgovarali. Alo bre, dajte ljudi, pričamo stvarno. Dajte stvarno, Mladene, dobro jutro, Mladene. Dobro jutro, se čujemo. Da, kod nas je vrlo živo u studiju, kao što možeš da čuješ i sam. Hajde da krenemo od ovog pitanja prema tvom mišljenju. Kolika je sprega mafije i policije u prisluškivanju političara, što je tema ovih dana glavna? Pa sprega, apsolutno postoji. Mafija i znači, političare su uvek i kod nas i u svetu imali vezu, zavisi samo na kom nivou struktura i zavisi samo od koje političare i zavisi pre svega, to su političari koji su bili na linku sa stranim službama. Tako da znamo situaciju zemunskog klana, neosporno je to da je mafija i tekako imala vezu sa državnim strukturama. Pre svega treba reći da je u optužnici za, odnosno u suđenju za ubistvo premijera Zorana Đinđića pravosnažno osuđen Branislav Bezarević, radnik BIA, na 30 godina zatvora, jer je javljao zemunskim, znači pripadnicima zemunskog klana, je javljao, znači, sve o kretanju premijera Srbije i čak je kobnog dana 12. marta javio da je kolona premijera krenula ka vladi Srbije, što je bio, znači, znak da se atentatori pripreme i kasnije, posle samo 20 minuta, je izvršen atentat na premijera. Tako da, neosporno da te veze postoje. Što se tiče premijera Đinđića, i tekako je puno bilo policajaca i pripadnika, znači, bezbednostnih agencija i organa koji su se sarađivali s mafijom. Mnogi od njih su izbjegli tu kaznu i tekako su bili uključeni, znači, i u proces ubistva premijera, pre toga u proces praćenja, kao i raznoraznih propratnih, znači, napada na Zorana Đinđića. Mladene, ali ostani i dalje na liniji. Gradiša, koliko je zemunski klan slušao Đinđića i njegove namere? Šta vam planira? Ja sad nemam informacije, ono da mogu da tvrdim, nemam činjenica, ali ono što sam ja analizirao i slušao, i što sam video svojim očima, na primjer, posle 5. oktobra, ja sam išao negde kod Vranja, bila je jedinica JSO smeštena, išao sam da pravi neku reportažu za Blic, i tad su bili tamo i Rade Marković, bio je i ovaj Bracanović, i ono što su mi pokazali u jednom trenutku je jedan od tih modifikovanih, da kažem, Hamera, koji je bio, koji je imao specijalnu namenu da prisluškuje. Znači, to je unutra kad su im pokazali, to su bile neke skalamerije. I sećam se to da su mi tad rekli da u desetom delu sekunde može da prepozna glas koga želiš da prisluškuješ na telefonu. Tako da, pošto znamo posle da je jedinica JSO Legina sarađivala sa zemunskim klanom i da je bila uključena, uopšte me ne bi čudilo da su prisluškivali pokojnog premijera Đinđića. A što ne kažem da jesu? Samo to, samo sekund. Kako da kažem da jesu? A Gradišo, što se praviš lud, izvini? Zar ti nije poznato, nama je svima poznato iz medija, da su postojali određeni kriminalni krugovi u to vreme koji su imali prislušne uređaje, da su ih nabavili za, ne znam, 50.000 evra ili maraka ili tako dalje. Neću da ih imenujem ko su, ali znači nisu ni zemunski klan onaj kom je suđeno pred posebnim odeljenjem, niti je to JSO, niti državna bezbednost, niti ne znam ja koga već pokušavate da kriminalizujete. Znači, znamo iz medija ko je imao te prislušne uređaje, gde su bili smešteni i tako dalje. Dakle, uvek cilj svih koji se bave bilo politikom, bilo kriminalom, javnim životom uopšte, pa i vi novinari, i mi advokati, i svi mi želimo da prodremo u glavu onog drugog, da znamo šta misli o nama, o nekim važnim društvenim pojavama, o nekim važnim događajima, o nekim važnim temama koje se tiču naš ili društvenog života uopšte. E sad, zavisi od stepena interesovanja i od razloga interesovanja za čim sve posežete. Tako da oni kojima život i kojima posao vrlo zavisi
od informacija koje mogu da pribave od visokih političara i od nekih drugih važnih ličnosti, pribegavaju i kupovini prislušnih uleđaja i prisluškivanju, nedozvoljenom naravno. Mi imamo čak i situaciju i gde je navodno pod velom dozvoljenog prisluškivanja vršena su mnoga prisluškivanja nedozvoljeno i tako dalje, ali to je opet tema za nešto drugo. Ajde odmah Raju da pitamo gde su bili... Evo se moje Legija rekao. U Beogradu je bilo 17 punktova za prisluškivanje. Bila je i takozvana bela lađa. I u toj beloj lađi je bilo svašta. Ona se čast nalazila gore kod, kako zove, kod Železnika. Poslije nađe dole kod ovoga Vinče, pa šeta po Beogradu. Ima tu i raznih salaša gde se nalaze instalirani jaki prislušni centri. Ima sve i svašta. Ali moramo da shvatimo jednu stvar. Država ne postoji ako nema jaku službu državne bezbednosti. Dok nije ubijen Đinđić, postojali su dva bitna centra za prisluškivanje. To je bio vojni centar i BIN ili DB. A sad ih ima ko kusi pasa, kako se kaže kod nas. Svako ima pravo sebi da dozvoli da to uradi, a da li to službe registruju ili su oni pola tamo, pola ovamo, to je pitanje. Bitno je samo jedno, kontrolisati ono što oni rade. Ja imam slučaj da su i ovi koji su u službi te službene tehničke mogućnosti upotrebljavali u privatne svrhe. Imam živi primjer. Kad sam 2009. godine proganjan, imao sam 1000 brojeva telefona i samo je skraćeno zadnji 3 broja, da ne pamtim sve. I ja odlazim na kontrolu u Ženevu i spavam, idem preko Brčkog. Nešto završio u Bijeljini i slučajno instinktivno okrenem i ono samo 3 broja koda sam u Beogradu. Ja u Hrvatskoj je to isto, ja u Sloveniji to isto, ja u Italiji to isto, ja u Švajcarskoj to isto. I svih tih 10 dana... I obavljate razgovore. Pa da, normalno koda sam u Beogradu. Šta to znači? To znači da su naše službe tadašnje Tadićeve ili Mike Rakića imale neki dogovor sa svim službama Evrope da sam ja najveći zločinac. Raju, koliko službi je vas slušalo do sad? Pa ja se sećam kad je predsjednik Vučić bio u opoziciji kad je rekao neću da plaćam, on ili Šešelj, mislim da je on, neću da plaćam mobilni telefon da vidim da li me prisluškuju, pošto mislim da me prisluškuju. A to je normalno, ljudi. Ali ne da su ga prisluškivali tada, nego ga prisluškuju i sad. Ali da li ispričam jedan slučaj? Ne, ali tu, izvini, Raju, ali tu objektivno se samo postavlja pitanje uloge kontraobaveštajne službe koja je zadužena za zaštitu. Upravo sam ja to rekla, znači prvog dana kad se pojavila ta tema da li je predsjednik prisluškivan ili nije, ja mislim da oni koji se bave njegovom kontraobaveštajnom zaštitom, niko nije svemoćan, naravno, ali oni koji se bave njegovom kontraobaveštajnom zaštitom nekako su morali ranije to da znaju i saznaju, ali ako je to jedan, kako se to pojavilo u medijima, posebno izdvojen centar moći u okvirima državnih organa, onda je to vrlo teško. Sad u ovom trenutku vrlo malo ima podataka vezanih za to. Da, ne znamo da li je prisluškivan tako što je prisluškivan tako što je direktno on bio meta. Ne znamo da li je postojao narod za prisluškivanje. Ja ne znam. Pa ne pratiš, ne čitaš novine. Ja ću ti kažem. Ili je prisluškivan tako što su ga nakačili na nekog, ili je postojao neki poseban centar nedozvoljen koji je prisluškivao razno. Samo da kažem kako prisluškivan. U intervju u večernjim novostima predsjednik Vučić je lepo rekao kako su ga prisluškivali. Našli su dva čoveka sa kojima on priča o fudbalu i tako nekim stvarima. Znači, pretpostavljam da su ti ljudi neki navijači. Navijači ljudi sa kojim pričaju o fudbalu. Pa ti verovatno isto pričaš sa nekim svojim prijateljima koji nisu navijači o fudbalu. Ja nisam navijač koji priča o fudbalu. Prisluškivali su tu dvojicu ljudi i prisluškivali su njega i onda arhivirali to. Znači, nisu beležili zvanično, nego samo slagali tamo u neke svoje arhive. I onda jedan od tih ljudi koji to radio... Nemoguće da je to bilo za godinu i po dana koliko su ga prisluškivali da je bilo samo to. Znači, to je jedan od primjera koje je on naveo. Ono što je jako bitno,
Pa svi mi imamo ovaj uređaj za prisluškivanje sa mogućnošću telefoniranja. Tuživamo, tuživamo. Pa mislim, to je... Ali ključna stvar je... Znači, da, to mi reči vlade... Svi smo se prijavili za prisluškivanje kad smo kupili mobilne. Rajo, vi ste želi nešto da kažete, da ispričate. Molim. Kako me se reći za ovo što je izašao iz kabineta Koštunicinom i nestao? Ubijen. Ne mogu sveti. Ubijen, kako me se... Gavrić, a tako me se... Dobro, da. E, pa kako je to baš neko prisluškivao tada i Koštunicu? Ja sam dolazio kod Gavrilović mnogo često. Gavrilović. I ne Gavrilović. Znao sam da ga prisluškuju. Gavrilović, zaboravio. Znao sam da ga prisluškuju. Ja njemu pričam o avionima i kamionima, a dajem mu iza leđa izvadim i dam mu papir ovako u formatu A4 napisano sve hoću da mu kažem, a da drugi ne znaju šta je. Nemojte mi pokušati razumeti, tehnika je toliko otišla daleko da je to mnogo teško sada sam sebe izolovati ili spasti od prisluškivanja. Ali znači, hoćete da kažete da ovo nije prvi slučaj prisluživanja predsjednika? To nije jasno. Poslušali su Miloševića. Raju inače prisluškuje... Ovaj, nema veze. Raju... Ostavi mene na bilu. Ne. Ne vidite, Raju, ne smije tome da vas dira ispričaj. Da vas pričam još nešto. Ima jedan dečko koji ostalo me prije do 5-6 godina. Svaki dan ja sa njim u restoranu nadoženja. I on meni kaže, Ata se zove. Čekaj, Rajo, bre, daj mi broj telefona, ja ću 10 godina unazad da ti rađem. Zapamti, kaže, na telefon jedan put se uključi. Nikad se više ne isključuje sa snimanja. Sve se snimi i kaže, daj mi broj. Ja ću preko nekog čistana tamo nešto da uključi se i niko neće znati da sam ja. I, i meni došlo to do nudići da prisluškuješ nekoga, tako? Ne, da mi kaže šta je ko razgovarao tog dana u toliko sati. Pred 10 godina. I meni se smučilo, ja dam tadašnjeg premijera njemu telefon. I kažem, evo ti broj, vidi šta je on jučer razgovarao u jedan sat s nekim čovjekom. I posle jedno par sati zove moj sin iz Beča i kaže, tata, šta si Čaleo zabrljao, mnogo si zabrljao, hoćete u apsu. Kako, šta sam u apsu? Pa kaže, angažao si neku agenciju da prisluškuju premijera. Ja, kaže, pa dobro, vidi šta je. Zvali su, kaže, Lađevića i Milovanovića da odmah dođu tamo da se izvrši priprema za tvoje hapšenje. I ništa. Kaže, ja, kaže, idem ujutru kod njega. Dobro, idi. Pite ga, šta je ujutru? Kaže, pa to mi, kaže, montirali da se posvađamo. A ja samo dao tom dečku do znanja da nisam majmun, da on mene obrađuje svoje vreme. Sve mešanjke postoje. Evo vidite, kad je u pitanju ovaj priča o državnom udaru, pošto se priča. Prvi pokušaj pravog državnog udara je bio u vreme vlade DOS-a, kad je bio sukob između presbirova vladinog i vojske. Kada je bilo i anketni odbor čak u Skupštini, kada su se izjašnjavali, kada je Janjušević kupio prvi prislušni uređaj od Izraelaca 2001. i 2. godine i tako dalje. To je bilo u funkciji jedne političke oligarhije koja je bila oko premijera. A gdje je bio prislušni centar? To ćeš ti da kažeš. A ja ću samo da kažem drugu stvar. Znači, pozadina svega toga je da su političari koji su bili oko Zorana Đinđića već bili u igri s mafijom. A da su oni bili svoji i su bili nečije službe? I službe. Pa tako kaži čovječe. Ali iz čiji službi? Naše sigurno nisu. Ne, bili su prvo iz onih delova naše službe koji su godinama radili sa mafijom i poslovima. Milošević nije bio najgori. Nije, on je bio najbolji u odnosu na sad. Ako obrnemo stvari, znači suština čitave priče jeste da su zapadne obavještajne službe, pre svega hrvatska služba i neke druge, instalirale svoje ljude u DOS. I imali svoje... A sad nisu, jel? I sad jesu preko bivše strukture demokratske stranke koja se infiltrirala u sadašnju vlast. Znači, suština čitave priče jeste. Po toj šemi funkcioniše i mreža između Beograda i Podgorice, između dva klana koje su u obračunu. I glavni problem jeste te mafijaške hobotnice koja je praktično uvezana da između BIA, kriminalističke policije Srbije i vojno-bezbednosne agencije. Znači, oni su u suštini te organizacije koje zvanično mogu po zakonu da prisluškuju zbog određenih stvari. I žandarmerija također. Ima i 17. Tačno. E sada, šta pričamo, i čak je i žandarmerije jedan od zvaničnika
bio uključen u navodnom udaru u Crnoj Gori, tako? UKP mene radio. Pa... Nemoj da se ubeđujemo, bre. Nemoj da pričamo ovo ko nijedamo. Pričajte, molim vas. Vas špiniraju svi, gospodine Dajo. Rajo, vas špiniraju svi. Ali niko meni ne špinira. Ali najviše žena. Vaša žena vas najviše špinira. Ali žena je najopasnija. Preživjet ćete vi ti, ali žena nikako. I gde ostavljate za Crne Dane? E sad... Ostavi, bre, Kresoviću, malo vrati se na temu, molim. Evo je tepa, uvek vidi. Muškarci uvek kriju pare od žena, to je takozvani crni fond. I svi beže kad se spomenu žene. Sada, tačno. Ključna stvar je ovde što jednostavno šef države, premijer ili vi pričnosti, treba da imaju kontraobaveštenu zaštitu koja podrazumeva ne samo elektronski sistem, nego i sistem komunikacija. Kako i s kim komuniciraju. To podrazumeva da moraju da ostrane iz svojih redova delove struktura. Pa ne može, to je deo života, bre, ne može, to ne može. Rajo, evo, tebi nisu ostranili, a svi te vole. Pa stani, bre, pa ne, ali definitivno... Ili mora da se skrene pažnja ukoliko obavi kontakt, ukoliko obavi kontakt sa nekom potencijalno bezbednosno interesantnom ličnošću. Da li će on da prekine kontakt ili neće, to je drugo pitanje. Nekad nije ni dobro da prekine kontakt, jer će na taj način skrenuti pažnju. Sad je u doba korone, vrlo važno da se prekine kontakt. Dobro, bre, ozbiljno, Tomo, bre, stvarno što žena priča. Mislim, stvarno, ako ćete samo vi da pričate, onda mi da pređemo u publiku kod vas slušati. Odlično je, Zora, ja bih voljela da prokomentarišemo, prvo ću da reč Mladenu i hapšenje i puštenje na slobodu Brana Mićunovića, ali i koji su zakonski okviri prisluškivanja. To je ono što si davala intervju za Srpski telegraf pre nekoliko dana. Mladene, kako ti to komentarišeš, dešavanje u Crnoj Gori? U Crnoj Gori imali smo hapšene Brana Mićunovića koji praktično su uhapšeni pripadnici njegovog obezbeđenja i njima se stavlja na teret, znači, nelegalno nošenje oružja. Znamo da je nelegalno nošenje oružja u Srbiji teško krivično delo koje mislim da je Zoreć... A ne postoji, bre, sistem sa 100% za... 10 godina robije, čini mi se za to prigoćina. Ali moram samo da se vratim na temu da kad je reč o prisluškivanju, znači treba samo, moramo da podvučimo dve stvari koje su jako bitne. Znači, mi nismo jednostavno svesni koliko se olako svako stavlja na mere. I to ne na mere zvanične, nego koliko se ljudi nelegalno i prisluškuju. Nekoliko bezbednostnih, znači, agencije u Srbiji, praktično agenti iz dosade mogu da sednu sad i prisluškuju koga god hoće, bez ikakvih zakonskih sankcija i reperkusija. Treba reći da je to krivično delo veoma opasno i ja ne sjećam poslednjih nekoliko decenija, mislim da apsolutno nijedan jedini pripadnik ili države, znači službenih organa, niti privatnih prisluških centara, niko živi nije odgovarao za ovako teško krivično delo, a siguran sam da je hiljada ljudi bilo upleteno prisluškivanje, počev od običnih građanina pa sve do političara. Evo, znamo da je koliko se ljudi bave pogrešnim poslom, pre svega naše bezbednosne agencije, govori primjer Raje Rodića, čoveka koji je u jednom momentu se usprotivio protiv režima Borisa Tadića i postao praktično državni neprijatelj broj jedan preko noći. Znači, čovek koji je nelegalno prisluškivan mesecima, praćen na kraju i ugapšen sve, znači, protivzakonito i do dan danas niko nije odgovarao. Hoću da kažem da bez ikakvog sudskog naloga, bez ikakvog odobrenja suda se praktično može da se sluša bilo kogod hoće i niko za to ne odgovara. Da. Pa ne, ali ovaj... I sa sudskim, ništa lakše nego dobiti sudski nalog. Ja sam pre neki dan pročitala da u 2019. godini samo sud u Nišu dao 300 i kusur naredbi za prisluškivanje. Možete misliti, a koliko tek ostali sudovi u Srbiji. Verujte da se dešavalo, evo, imamo, je li bila informacija o javnosti da kolega Miša Ognjanović kad je ubijen, da je bio pod merama. Verujte da se dešava, verujte da od mnogih kolega, a i to kad bi se proverilo, vrlo sam ubeđena da bismo i došli do tih podataka, da se dešava da nekad postavite neko nezgodno pitanje na suđenju i tako dalje i onda samo neki tajac i tužilac se dogovore, stave vas na mere, a onda vi sedite s jedne strane i radite u postupku, branite klijenta, a oni s druge strane imaju sve sa vašeg telefona iz vašeg privatnog života. To je jedna nelojalna
konkurencija, odnosno jedna nelojalna borba. Ne konkurencija, nego jedna nelojalna borba. Samo vam zalepe etiketu. Prisluškivanje ne može trajati duže od godinu dana. Mene sad zanima kako je to premijer prisluškivan godinu i po dana. Ako je prisluškivan preko jedne ličnosti, preko bilo koje ličnosti, kako je mogao bude prisluškivan godinu i po dana? Kad može tri, pa tri. Pa ne može preko godinu dana. Kako je znači, imaš problem, ne možeš. Tako da, mislim da tu mnoge stvari, da je to vrlo velika zloupotreba. Onda, imate prema zakonu obavezu, ako ste nekog prisluškivali i ako ste tužilac koji obrađuje te podatke, nakon što obradite te podatke, da u roku od 6 meseci pokrenete postupak ili da te podatke uništite, a možete i da pozovete tog ko je prisluškivan. Mi smo kao Advokatska komora Srbije baš predložili Ministarstvu pravde izmene ZKP-a i u tom smislu sam lično predložila da ne da to bude 6 meseci od kad tužilac pregleda, već da tužilac bude u obavezi da 6 meseci nakon prestanka mere pregleda, a ne mera je završena danas, a on gleda, stoji mi to, za 5 godina ću pogledati, razumete? To je veliki prostor za zloupotrebu i za fioke, a iz fioka se svašta izrodi. Pa fioke su prostor za manipulaciju i za trgovinu. Ali apsolutni šampion kao predmet prisluškivanja svakako je ovde prisutna Raja, koga ja poznajem više od 30 godina. I mnogo puta smo sedeli zajedno u njegovoj kancelariji u Lajkovićevoj, gore u Sokićevoj. To je Sokićevo vlasništvo, tako? Evo i ovaj će da kaže da smo sedeli Toma moj. Ne, pa pošto su Raja i Guta sedeli. Vidi. Ja sam bio saradnik Dušana Mihajlovića, pa onda znam. Čekaj, gde da ga ugasim, čoveče? Nemojte me tako gledati. Ja sam... Čovjek je pokušao da kaže nešto. Ne, može. Vidite, advokati ovde drže reč. Kažite mafiju, advokati su glavni. Toma, samo da završim. A što se mešaš u advokatski posao, Kresoviću, ti si novina. Štite mafiju. Evo, sicilijanska mafija, Koza Nostra bez advokata ne može da bude. Da se vratimo na Gutinu priču. Advokati brane ljude. Koji je? Mafijaši su ljudi. Mafijaši su ljudi. Da vam kažem, Zoro. I svaki put kad smo sedeli, Raja je bio potpuno svestan da ga prisluškuje. I krene Raja, mislim onako kako nema dlake na jeziku. Ja kažem, smiri se bre, Rajo. Šta pa kod oni ne znaju šta, samo neka zabeleže ljudi lepo da imaju crno na belo šta sam rekao. Ja sam govorio, Raja, ja ovo ne smijem da slušam, a kamo mi da... Bilo i takvi situacije, bilo i takvi situacije. Kako ono kažemo? Dobar dan svima koji nas slušaju. Da. Profesor Pavićević bi mogao da kaže nešto. I pre nego što... Profesor Pavićević bi mogao sa političke strane, kao bivši poslanik i kao čovjek koji se bavi političkom teorijom da kaže. Prema što se stavili na led, jer sam ti rekao, smiri se bre, Rajo, mani se. I nisi me poslušao. Gotovo. To ja ću njega. Ti si advokat. Ja imam neke prijatelje koji često idu kod prvog čovjeka ove države. I jedan dan ja čujem neke stvari, gluposti neke, i poručim jednu godinu i po dana, godinu dana, da kaže da je i on na merama. Da. I on je rekao tom čoveku, kaže Raj da je lud. I 8 godina i po dana, to je nemoguće. Ispostavi se da ono što je Raj pričao da je to tačno. Pa, gospodine Pavićeviću... Rajina obaveštena služba ne zna. Radi bolje od kontra obaveštene službe. Samo odeš kod Raja, Raj ima odgovor na sva pitanja. Bolje čak i dobiti... A i rešenje, pazi. Rešenje, tako je. Pusti pitanja, rešenje Raja ima. Ja se sećam prvi put naša kontakta kad sam pozvala Raju da gostuje. Raja, kažite kako je bilo, šta sam vam rekla? Sedem pored tebe, već šutneš ako pogrešim. Pa evo, vidim da se otvorena je rasprava o velikim pitanjima. Borbe protiv mafije, protiv organizovanog kriminala, protiv korupcije, pitanja prisluškivanja. To su sve neke stvari sa kojima ja ni istraživački, ni praktično nisam imao nikakvog dodira. Ja dolazim iz jedne sfere, iz jedne istraživačke oblasti koja se tiče... Osim što ste nekad bili na merama. Pa to je moguće. Ali koja se tiče ovako istraživanja velikih ideja, velikih ideala, na primjer... Ideje, ideala pravde, vrline. Ja mislim, vidite samo da vas ovde prekidam. Zato treba da napišem više puta bio na merama.
Da, dobro. Pa to je normalno, šta sam. Ali šta ja mislim ovako, nevezano za to ko iz koje oblasti dolazi, ja ovdje smo u javnom prostoru, bavimo se... Koliko je Crnoj Gori mafija u sprezi sa državnim organima? Ja sam, na primjer, čitao sve ove izvještaje različitih međunarodnih institucija oko stanja u borbi protiv mafije, protiv korupcije, protiv organizovanog u Crnoj Gori. Dobro. To su uvijek bile najteže ocjene. Uvijek su zahtjevi najteže u smislu da izostaje borba. Primjer, protiv nekih aktera koji su ključni, veoma važni u tim oblastima. I onda su uvijek bile preporuke. Ja sam to oko čitao jer mi je interesovalo kao čovjek koji se bavi politikom. I onda sam čitao da uvijek u preporukama stoji da je najvažnije da se naprave veliki pomaci u tim oblastima. I moje nada i očekivanje kada se tiče ovih promjena u Crnoj Gori, da će te promjene donijeti i mnogo značajniju, jaču borbu i protiv korupcije, organizovanog kriminala, mafije i tako dalje. Kada se tiče ovih drugih pitanja, prisluškivanja, službi koje se bave bezbjednošću i tim pitanjima, ja mislim da je tu važno da ispravimo ono što su, ja mislim, najveći defekti tranzicije u mnogim državama bivšeg istočnog bloka. A u tim državama, ja mislim, naročito u ovim sektorima, a ovdje ima ljudi, ja mislim, koji to bolje poznaju, mislim da je jedan od defekata bio da se radilo ono što nije smjelo da se radi. Da su neke poslovi radili ljudi koji nisu bili sposobni za te poslove. Najgore je kad se određeni delovi službi koje su dužne da štite sistem priklone mafiji. I vi kasnije i kad promenite ovaj vlast, kad dovedete na vlast druge ljude, ili ostane ista vlast, ali se na određene pozicije dovedu drugi ljudi, teško je iskoreniti u sistemu, u dubini one koji su sarađivali sa mafijom. Aj, defekt, imate, da ispravimo. Evo, isto, u Crnoj Gori, na primjer, imate, došlo je sad do smene vlasti, međutim, došlo je samo do smene vlasti na čelu, po dubini, to je još uvek sve isto. Ali, dobro, ja sam jedan od aktera tamo i pravo da vam kažem, pažljivo pratim šta se dešava, koliko ja mogu, koliko znam, kakva su moja znanja i umijeća, da kažem ovako. I ja mislim da smo u Crnoj Gori sada stvorili tako jednu kritičnu... Da vi ste na putu da to promenili, tako, ali u ovom trenutku niste promenili. Ne, tamo vam posla, pazite, ja mi ću trebati mnogo vremena da dođemo do neke tačke, da kažemo. Ali, šta mislim? Da taj defekt treba da ispravimo. A defekt je sljedeći. Ima ljudi koji su nesposobni, a rade posao za koji su nesposobni. Ima institucija koje se bave nečim na način koji nije primjeren. Taj defekt treba da se koriguje, ja mislim. I da dođemo toga da svako radi ono za što je sposoban, da institucije rade ono što im je nadležnost i namjena. I da, evo i u Crnoj Gori, na primjer, pokušamo i ove promjene da usmjerimo ka tome da se normalizuje stanje. U policiji i u onim drugim službama bezbednosti. I reformu sudstva. I onda možete krenete na... Molim vas, jedan puta sam sedeo u jednom kabinetu i pričao o mojim problemima koje sam imao teške tih dana. Sjedi Jovica Stanišić u tom kabinetu i jedan puta vam me kaže: Rajo bre, što se buniš? Pa sve to što vidiš oko tebe, to je služba. Prema tome, ne može služba da bude bez mafije, a mafija ne postoji bez službe. To je sprega jedna. Kako bi služba mogla da zna šta radi mafija ako nema svog mafijaša u redovima te strukture? Prema tome, to je sprega zakon spoljnih sudova. I nemojte, to nije problem. Problem su ljudi, što je profesor rekao, kakvi su ljudi, da li je tamo pravi čovjek na pravom mestu i da li je taj čovjek patriota, rodoljub ili je čovjek vezan za određene strukture koje ne misle dobro ovom narodu. Znate šta je problem, Rajo? Kad ovaj, pripadnici službi bezbednosti počnu da rade za mafiju. Nekad ne, oni puno od njih sam upoznao... Oni ne primete kad se to ne, ne, ne. Puno puta sam, puno od njih sam upoznao koji samo gledaju svoj interes lični u svemu tome. Nije važno na koji način. Iako su tu da daju sve od sebe da štite narod i interese naroda i nacije. Evo imamo. A oni prvo se ime svoje. Imamo primere u okviru policije. Ovdje mi časne primere u okviru policije koji donose na mjesto diskove. Posebno da ima posla da nema časnih primjera. Tamam posla da nema časnih primjera. To je velika većina. Ali osnova, osnovni problem. Osnovni problem je... Ali treba skloniti one koji nisu. I rade jako težak posao. Oprostite, osnovni problem je da prvi ljudi koji upravljaju ovom državom moraju iz svog okruženja da udalje ili da na neki način neutralizuju ljude koji vidljivo rade sa strukturama, koji rade protiv interesa i države i zakona. Uzmite direktora policije.
bivši, koji paparaco ga slika u kafiću, kafani, gospodin... Pogledajte samo, da, ajde, imamo te fotografije. Slika, koji ko, kako ne znate koji je direktor policije, Veljović. Veljović. Merkelovi Putina, hajmo da pogledamo što to zajedno. Znate šta je problem? Što se mi ovde pravimo ljudi. Što svi ovde znamo ko iz političke sfere se bavi kriminalnim poslovima, ili sumnjivim poslovima. Ima ko se bavi po zadatku. Rajo, ja znam da ti si sve to... Po zadatku su ljudi otišli tamo. Sve si ti zabeležio, ali slabo pričaš kroz legende. Nego kaži konkretno. Nego hoću da ti kaže sledeće. Znači, suština čitave priče jeste da direktor Veljović, kada se susretne sa Ćazimom Osmanijem, a to mu zadatak? Nije to zadatak. A to mu zadatak, kao što mi Jovica rekao. Rajo, molim te, ja sam pitao Jovice, tebe svi proglašavaju izdajnikom zapada. Ja ho kaže Rajo, pa to mi je posao bio. Rajo, ja ne bih mogao da znam. Rajo, slažem se ja sa tim. Rajo, ovo što ti pričaš, ma ne, ovo što ti pričaš, ti hoćeš, mislim ti praviš. Ja kažem da mnogo ljudi iz službe ode po zadatku da se duži skrivaju. Koji zadatak? Koji zadatak? Zadatak. Da sazna nešto više. Šta da sazna? Da dobije, mislim, šta da sazna? Pa šta da sazna? Služba radi svoj posao. Jest. Služba radi svoj posao, da ne radi svoj posao. Ja mislim da nema države bez jake službe. Jaka služba, jaka država. Tačno je. I molim lepo. Ali koja je jaka služba? Vidi, ovde su službe sve stavljene... Sada se svako proglašava službom. U vreme... A niko se ne proglašava. Zna se šta je služba. U vreme Arkana, vidi, ono što je brana Mićunović u Crnoj Gori je bio Arkan u Srbiji. A isto je to. I svi ključni... Možemo li da uđemo danas da živimo i da pričamo nekim danas ako... Pa sve su isti. Tako je. Sve vraćate u 41. Pa ne, pa sve je isto. Znači, nikako da se otrgnemo od tiša, od tita i draže. Pa nije se promenilo. Pa ajdete, ako se stalno vraćamo... Ja sam u emisiju pozvana da pričamo na temu prisluškivanja predsednika Vučića. Odavno ga prisluškuju. Najmanje 15 godina, 20 godina prisluškuju predsednika. Pa šta ima veze? Evo, odlično si... Evo, Rajo, odlično si to rekao. Šta ima veze što prisluškuju? Onda je sasvim normalno što nema državnog udara, nego ima interesni zajednice. Znači, kada se pravi državni udar u Srbiji, kada se pravi udar... Onda se pravi po sistemu, a ne po tome koliko ga prisluškuje. Molim te, kao čoveka... Pa ti si pravi udar državni. Suviše si teatralan, molim te, nemoj više... Pa ne, pa ti si pravi državni udar. Što si napisao ove knjige? Pa ja sam napisao knjige da se zabeleži istorija. Koja je istorija? Da se zabeleži istorija. A ne u funkciji državnog udara, bre, kresno. Ja hoću da pogledamo zajedno fotografije koje sam pronašla. Verovali li ne, Angelu Merkel je Amerika prisluškivala nekoliko godina. Šta je to normalno? 10 godina. Dobro, preko BND-a. 10 godina. Tako je. A BND je njihov. To je logično da strana služba, strana država prisluškuje vašeg predsednika. Nije logično, da američka služba prisluškuje i našeg predsednika, Nemačka i tako dalje, i Angelu Merkel i sve. Razumete? Nije to logično. Da, ali jeste logično. Što vi pričate, mafijaški sistem. Stanite da završi. Ti si jedini koji zna šta je mafija. Da završi Zora, da završi Zora do kraja. Dosta više, nemojte više za tim da izađem, da ovo, da ono. Ajde lepo, svako će da završi, ali bez tih dodataka. Ajde Zora, izvoli. Pa čekaj, Tomo, stani, pustim gospođu. Ajmo da radimo. Znači, uvek su strane službe zainteresovane da znaju šta misli predsednik jedne države. Tako i šta misli Angela Merkel i šta misli predsednik Vučić i tako dalje. Znači, zadatak naših službi je da uloži sve napore da otkrije to i da predsednika o tome obavesti, kao što je zadatak i nemačke službe, da to otkrije i obavesti Angelu Merkel. E sad, od suptilnosti prisluškivanja, od suptilnosti primene sredstava za prisluškivanje, zavisi i koliko će se brzo i koliko će se uspešno to otkriti. Ali čim se otkrije i službe čim to otkriju, istog trenutka su dužne da obaveste kako nemačka Angelu Merkel, tako i domaća predsednika Vučića. Ovde se postavlja... Jesu slušaju privatni razgovori ili poslovni razgovori? Verovatno se sluša sve. Ono čega se ja ovde, ono što ovde može biti problem ako je prisluškivan predsednik Vučić, postavilo se pitanje da li je to problem ili nije. On, na primer, može da priča sa nekim ko ide na razgovor o Kosovu.
Vašingtonski... Ne znam, priča sa Dačićem koji ide na razgovor o Kosovu i kaže, ako oni tebi kažu to, ti njima kaži to. Ako oni tebi to, ti njima to. Naprimer, i to uopšte, to naravno da nije dobro za našu državu da se to sazna unapred. Naprimer, ovde se sve nekako banalizuje. Ima jedna stvar, institucija predsednika države mora da se brani iz sve snage, voleli vi njega ili ne. Navijali vi njega za njega ili ne, bili vi za tu političku opciju ili ne. To je institucija. Ima jedna stvar. Ja nisam bila ljubitelj dela ovog Zorana Đinđića. U vreme dok je bio ništa, dok je još nosio rep, ja sam s njim pila kafu u kafićima i bio je vrlo simpatičan i zanimljiv čovek. Ali mi se nije svidela politika koju je posle vodio kad je došao na vlast. Ali mene je sramota da je moj premijer ubijen na vratima vlade moje države. Razumete? Institucije moraju da se štite, institucije moraju da se brane. Tako isto i u ovom slučaju. Možete da volite ili ne volite predsednika države, ali institucija predsednika države mora se štiti. Zapravo možemo da volimo ili ne volimo Aleksandra Vučića, ali da se poštuje, kako kažete, institucija predsednika i svih visoke funkcionera. Nisam siguran da po međunarodnom pravu, ovo što Zoran kaže, CIA ima pravo da... Nema. Angelo Merkel. Nema pravo. Nisam rekla da ima pravo, nego ima želju. Pa to je poenta. Nisam rekla da ima pravo. Niko nema pravo, nego ima želju. Samo da završi građane. Samo da se zna. Nisam rekla da ima pravo, nego da ima želju. Rekla si da je normalno. Normalno, uobičajeno. Nije normalno. Kako je normalno? Nisam rekla da ima pravo, već je to uobičajeno nešto što se dešava. Znači, njihov zadatak, oni postoje da bi to radili. Ja se bojim samo da ovo prisluškivanje Vučića, da su to radili ljudi iz službe, upravo za neku stranu službu. I to je najtragičnije. I najtragičnije da posle svega ne pokrene se postupak protiv tih ljudi, ne pohapsi osude kao ovoj što je rekao i kako zove Bezarević na 30 godina. Kada osude nekog tako na 30 godina, da vidimo onda da će prisluškivati neko i raditi protiv svoje države i svog predsjednika. Dobro, mi još uvek nemamo definitivno sve podatke vezane za to. Da li je... Vezano za to meni jedino smeta što se to ovoliko dugo razvlači. To je već više od 10 dana. Ja ne sumnjam da posle ovoliko razvlači da ćemo saznati ko je slušao Vučića. I bili su praznici, Nova godina, Božić, manje se radilo, praktično tek počinje se radi od ponedeljka i tako dalje. Ali to je jednostavno taj slučaj mislim da je moguće rešiti iz bukvalno za 3 dana. A što ne slušaju Putina? Otkud znaš ti to da ne? Pa ne slušaj ga, rode. On je tebi iznajmio za savjetnika i dao i tačno. Ja te pitaš, što se petaš ono što ne znaš? Nema telefon, nema mobilni. Putin nema mobilni telefon uopće. Dajte da vidimo te fotografije. Pa tvoje znaju svi. Nije mobilni jedino sve su prisluškivanje. Ne, hoću ja tebi kažem, Putin je majstor u sistemu svega toga. Ne, Rajo, ti si Daviko stara škola, Rankovićeva škola. Šef Kremlja nema mobilni, Putin ne koristi aplikacije, evo koliko često koristi internet, jako malo. Dakle, Putin funkcioniše na bazi tih specijalnih telefona, je li tako, Kresović? Tako je, a nek ovi naši. Alo, hoćeš da mi doneseš kilo belog, on kaže, gde? U taj hotel Zero. Eto, tako razgovaraju naši političari, onda ih otkrivaju, presreću i uvezuju u mrežu. Pa čekaj, ti slušaš pre te političare kad znaš već... Mnoge političare, ja znam, zna i Raja to, ali se sad pravimo najbolje, tako je, tako. Ostavi političare na miru. Daj da pričamo o službi i o prisluškivanju. Pa oni su i služba i mafija, sve isto. O tehnici prisluškivanja. Da zaključimo temu, hoću da budem konkretna. Rajo. Hoće li se saznati ko sluša Vučića? Otkud ja znam to? Dobro. Šta je suština? Dok nisu ubili Đinđića, bilo je dve službe koje su imale to pravo. Bio je samo Vrhovni sud koji je to odobravao. A sad je svaki kurta, lokalni šerif u sudu ima pravo i svaka regija ima svoju službu za prisluškivanje. I otkud ćete vi znati sad koga i zbog čega? Vi to ne znate. Ja mislim da se neće saznati kako je krenulo blago. Kako je blago krenulo, mislim da se nikad neće saznati. Mislim da namerno neće pustiti to ova vlast, pa možda čak i predsjednik, zbog toga što su to očigledno radili neki ljudi koji su njemu jako bliski. Aha. To je moje mišljenje. Tačno. Ja mislim da bi moralo. Da se pronaći. Ja mislim da bi moralo. U politici ništa ne moralo. I to hitno. A ovo što je rekao Gradiša, sad ću da dam i Tomi reč i gospodin Pavićeviću, ali kad si rekao to da su to njemu bliski ljudi, to onda ne samo da prisluškivanje, to je kompletna izdaja. Pre svega jednog
u ljudskom smislu, pa tek onda da govorimo. Koga nisu izdali do sada? Miloševića su izdali, njegovo okruženje. Đinđića su izdali ljudi koji su bili najbliži oko njega da gubiju. Pa ko je izdao Kosturicu? Ko je Kosturicu izdao? Njegovi. Pa njegovi najbliži. Pa tako redom. Ko je Tadića izdao? Ko je Tadića izdao? Ko je tebe izdao Raja? Najbliži. Upravo, ovo je Raja rekao. Čuje se mangupa u sobstvenom imenu, kako rekao drug Lenjin, jer je znao šta da se radi u svojoj knjizi. I korak napred, dva koraka nazad, to su sve, mislim, njegove knjige. Znači, i ide sve tamo, znači, suština čitave sve. A tu ključ da se, da bude, da onaj ko dođe na neku visoku funkciju, da mora da pazi kojim ljudima se okružuje i da na prvo mesto mora da je lojalno. S kim se druži. Drugo, da se ne upušta u švaleraciju na otvoreno. Kako homoseksualno, tako i biseksualno. Treće, da vodi računa o svojim deviznim i drugim računima gde se nalazi. I četvrto, vrlo važno, da jednostavno izbaci iz upotrebe one saradnike koje zna da su na korumpirani, kompromitovani, da su skloni da uzmu pare, da su skloni alkohol. Ne može to da skloni. Nema. U politici svi znaju ko je ko. Znaju. Oni mogu da se lastavljaju. Sve znaju. A lastavica, a Milova lastavica. Definitivno Toma je analitičar neke službe. Toliko je bio precizan i decidan šta sve treba da prosto kao da si teoretičar. I da biraju advokate koji su Samarićani. Samo Samarićani advokati koji ne uzimaju nikakav honorar su pravi advokati. To ne postoji. U čemu je razlika između popa i advokata? Torbica prazna. U čemu je razlika? Ja, tako. Nema razlike. Šta to znači? Ja ne znam čime se gospodin Brana. Čime se gospodin Brana? Kažu, daj pope ruku. Ne da pop ruku. Molim? Skraćujem ruku. A na kraju kad su rekli na pope ruku. To je isto kod advokata. Gospodin je pitao šta sam po profesiji. 40 godina pratim belosvetski ološ po Srbiji ovde. I vidim kuda ide. 40 godina pratim od brozovog vremena. Nemoj tako, nemoj tako. I vidim... Ne, malo rezigniran. Ne, pravi, ne rezigniran. Nego znam... Imate zanimanje, neko sam pitalo. Zanimanje posmatrač loših advokata. Oj, rekipiro. Evo kako me rade, Marko. Što mi ne donese, bre, da bi... Ušta Zore ne spada, jer Zore je jedan od najboljih advokata. Samo pitanje, koja je cena? Molim? Izvini, dobri advokati su iskupi, pa što bi radio za džabe? Pa nije luda radi za džabe. Pa čekaj, dobri stale, ko radi za džabe da radi dobro svoj posao? Samo ko nije normalan. Imam. E, taj za milion. Evo, ovo što se sad prikutkuje. Ne volim ja te lažne moraliste. Ko radi dobro svoj posao mora bude plaćen. I kraj, tačka, jer ih nema puno. Može, šta god hoće. Citiram svog bivšeg prijatelja Vojislava Šešelja. Kaž. Ono što je tajna, to ne pričam ni samom sebi. Tako da mogu da me prisluškuju do sutra, ja nikakav problem nemam. Ne razumijem Zoru što ona ima problem. Ne, ti grešiš. Ja nema problem. Čekaj, ono što je tajna, ne pričam ni samom sebi. Znate što imam problem? Kad pričam sa drugaricom, pa kažem, jao i osjećam se tako i tako loše zbog toga i toga, boli me stomak i tako dalje. Izbace, ali čuju. Prave priče da vi pozovete Ljubu Mihajlovića, zvano Ljube Šiptar, bivši direktor Komercijalne banke, Rajin prijatelj, da ispriča o političkim tajnama u Srbiji, koji je bio na merama niz godina od službe bezbednosti u Srbiji, on mnogo zna. Da čujemo gospodina Pavićevića. Pa ništa, meni djeluje ovako da ključna riječ za ovo područje ovdje sada jeste red. Imamo nekakav red, da se zna kad se šta radi, u kojim okolnostima i tako da. I plus, djeluje mi da bi gledalci mogli da zaključe da su neke institucije, neki ljudi svemoćni. Da kada pomisle da mogu sve, ali evo, primjer promjena u Crnoj Gori meni govori da i kada imate privatizovane institucije, tako da kažem, takve su u Crnoj Gori bili, da snaga onoga što je volja ogromnog broja građana, snaga duhovnosti jednog aktera kakva je bila crkva, pa imala prosvetiteljsku ulogu sada, je dovoljna da nadjača i ove velike defekte, na primjer, koji nastaju u ovakvim službama. Tako da ja mislim red i pokušaj da malo ovako svakome damo ono mjesto kojemu pripadaju u smislu snage. Pomisle građani, znaš, tamo ima neko ko sve kreira, kaže ovako, ja mislim da to nije tako, postoji snaga i u drugim pokretima, procesima, akterima. I primjer Crne Gore, ja mislim, dokazuje to. Da pazimo što pričamo preko telefona ili da se pomirimo s time da se svi slušamo. Šta kažete, gospodine Rodiću? Svi se slušamo, pa ja nemam taj problem uopšte.
A kad pevačica sluša generala, mislim, dok je to utišlo sad... Nemoj da braniš tvojeg kolegu generala, ja branim Ljupku Stević. Ne, ne, ne branim ga, naprotiv. Trebalo je da gleda s kim se šumerišem. On ne može dozvoli to da ga prisluške. Šta je tek mogla da čuje o službi tamo? Stenka, čuveni dekorater, motorni voziva. E, moram ovo još da ispričam, da ispričam i svima vama i gledalcima jednu šalu za kraj, da se ljudi zabave na ovu vrlo ozbiljnu temu. Bila juče tema prisluškivanje Vučića i tema koja je bila najgledanija u Srbiji u tom momentu. Juče, kad smo radili Guto, javlja se Ljupka Stević posle jutarnjeg programa i kaže: Jovana, javi Vulinu, nisam ja. Izvini, mogu samo da pokažem sliku jednu iz knjige, vrlo važnu. Nećemo. Slike ne pokazujemo. Slika, ja pokušavam da nađem jednu od ovih fenomenalnih rečenica koje je Raja Rodić pisao. Ma izuzetna hajde slika, zanimljivo. Rajo, hoćeš ti da kažeš neku od ovih rečenica? Ko jednom prevari, prevarit će te opet. Ko te slaže jednom, lagat će te opet. E, ovo mi se sviđa. Čuvaj se onoga kome si dobro uradio. Jer takvi ti najčešće zabiju nožu. E, ko je? Pa kako kažu? Što li me mrzi, ništa mu dobrog nisam učinio. Tako je. I što je Bokan rekao juče u jutarnjem, kada onom ko te mrzi uradiš dobro, mrzi ti još više. Tako je. Jer to je njegov pojam. On zna samo da mrzi. Kada očekujemo nove knjige? Kada očekujemo nove knjige? Kada očekujemo nove knjige? Oko Maja. Oko Maja? A u... 13. maj. Da li se radujemo ili... Da li će se deo Srbije radovati ili će plakati? Mislim, ovi koji će biti potkačeni. Rajo, da će biti 13. maja ili 25. Nemam pojma. Hvala vam puno. Jeste želio neko nešto da doda? Ja samo želim da pozdravim vaše gledaoce i da im kažem da se ne sikiraju. Zašto? Pa gore ne možda bude, a bolje će biti sigurno. I ništa više ne želim da kažem. Šta to znači? Ne smemo da gubimo nadu. Nada mora zadnja dubre. I ja moram da kažem da sam bila kod Glasu javnosti, kod Raje, da vidim gde se nalaze prostorije. Kakva kancelarija sa umotvorinama, Rajo i Nikola Tesla portret. Pa to mora svako ko dođe da vidi gde je došao. To mora ko muzej da obiđu kad dođu u Beograd. Ja sam bila, sam se oduševila. Moram ponovno da dođem. Da dođu, da vide, brate, vidi da... Ko su, šta su, šta je Srbi? Odakle su? Pa normalno. I što je Nikola Tesla rekao, meni je žao što to nisam snimila telefonom, da pustim sam. Veliki portret Nikole Tesla kod Raje u kancelariji i kako čovek uđe direktno udara na ogromnog Nikolu Teslu i stoji, nije mi žao što su krali moje ideje, žao mi što nisu imali svoje. Meni samo da vam poželim u novoj godini što manje narušavanja privatnosti, a ukoliko je to neophodno, da to bude po zakonu i uz primjenu svih mera koje su propisane zakonom. Evo čime se bavimo u nastavku programa. Sledeća tema, sudbina Assangea. Julian Assange neće biti izručen Sjedinjenim američkim državama, gde ga čekaju optužbe za špionažu zbog objavljivanja tajnih američkih vojnih dokumenata. Ko je Julian Assange? Novinar, špijun, heroj ili kradljivac i trgovac informacijama? Koliko smo kao novinari nezaštićeni od klinca hakera koji je osedeo za jedan dan do američkog neprijatelja broj 1? Dosije Assange se nastavlja u priči sa Nikolom Brzićem i Darkom Obradovićem. Vučić kao prvi vladar u istoriji obnovljene državnosti Srbije posetio je Hilandar na Božić. Samo u Vikend jutru na Happy-u vidjet ćete ekskluzivne snimke i fotografije sa Svete Gore koje niste imali priliku da vidite. Kako izgledaju svetinje srpskog identiteta i duhovnosti koje se čuvaju u Hilandaru. Kako izgleda vinograd Savino polje, stariji više od 800 godina koji je obišao predsjednik. Kako su ga dočekali, a kako ispratili monasi. Zna Miloš Stojković, teolog, jedan od domaćina. A na kraju jutarnjeg programa čućete neverovatnu životnu priču na koje ste navikli kada je Vikend jutro u pitanju. Da li ste se nekad pitali kako je živeti u polumraku, poluslep, tankog materijalnog stanja, a još vam na svu muku nakače i dug za struju koji vi niste napravili i ostave vas bez iste? U priči, verovali ili ne, čućete neverovatnu ali istinitu životnu priču slepog čoveka kojem je isečena struja zbog duga od 200.000 dinara. Ko krade struju i zašto? Za koji minut sve ove teme, čekamo vas u studiju.